Dobrodošli na moj video. Danas pripremam jedan neobičan, a ukusan kolač ili tortu od esparinarne liže koju napravite za 5 minuta. Jednostavna, brza priprema, a ukus neodoljiv. U nastavku videa pogledajte detaljan recept i video do kraja. Za današnji moj kolač ili tortu je potrebno esparinarna riža, slatko vrhnje ili slatka pavlaka, pavlaka ili escarpone sir. Ja sam išla u jeftiniju varijantu sa pavlakom 30% mliječne masti, bijela čokolada i crna čokolada. Veću sam količinu stavila jer ću napraviti malo više. Znači idem ovaj kalup i ovaj kalup sam prema, pa ćemo vidjeti koliko će ispasti. Ovo sam čitalo pakovanje, znači isti sa ovih 135 grama ove riže, tako da će izbaciti više da ne bi ostalo, zato sam je primila. Znači ovdje šećer ne ide, ovo se pripremi za 5 minuta. Ono se kaže, idem sada na pripremu moje torte ili kolača, kako god. Sada ću ove čokolade rastopiti crnu i bijelu i idem spremati. Prvo ću rastopiti crnu da idem sa ovim sastavljati sa rižom. Stavila sam čokolade s rastopim, malo sam stavila mlijeka, da ne bude ono previše. Sada ću samo ovo sve stisnuti u ovu rižu. Evo vidite, i miješat ću. Ovo je sve, znači što se treba da uradi ovdje. Samo treba sad ovo fino miješati. Treba za ovaj kalup, ako mu mi stati sve, stavit ću. Ako ne, onda ću, prijemla sam i drugi, pa ću malo nevojno prijevići da bude. Ali eto, ovo je podloga, možda bude i dovoljno, navit ćemo. Evo vidite koliko je ispalo, znači stavila sam i ove zjelice, ovdje što je bila čokolada, znači u njoj sam stavila. Idem sada na pripremu šlaga. Moj šlag je potrebno, znači pavlaku, puno masno, 30% sam stavila, vi možete mascarpone, sir, možete šta god želite. Evo, rastopila sam čokoladu, malo sam stavila mlijeka da mi je lakše i slatka pavlaka. Idem sada mutiti jedno po jedno. Idemo sada na filovanje i to je sve što se treba uraditi u ovom kolaču ili ovoj torti, kako god. Znači, evo, sad ćemo samo pravimo ovo. Ovo je kalup malo veći za torte. Znači vi ako probate, pa ako vam je ne bude dovoljno slatko, vi možete staviti šećera na prahu. Znači vidite kako ide ovaj šlag. Tako da
ko ne voli puno slatko, ko voli ono blaži, one kolače. Znači, ovaj kolač je odličan. Sad prvo nastavim malo da ove male stavim, pa ću onda što ostane još dodati ovamo. Neću puno. Slaga je dosta. Stavila sam litar slaga. Slatki pavlaki. Možda mi nije bitno koja je. Još sam da korcati malo crnom čokoladu. Jednostavan kolač, brzo se napravi, a brzo se bogami pojedi. Ukusan baš neobičan, a ukusan baš. Napravite vi, sigurno će vam se svidjeti. Ovo sam ja veću količinu, vidite, ovaj kalup, baš za one veće torte. Mogla je biti visočija, mogla sam sve staviti u ubu, ali eto, za djecu sam mladim malo dvojila. Ja bi malo bilo u one kalupe koje sam mislila da će moći. Evo, rastopila sam čokoladu. Moj kolač torta ide na hlađenje. Moj kolač se ohladio. Evo vidite. Evo vidite kakav izgleda.